Dobrodošli u retrospektivu antidepresiva. Na samom startu okrenut ćemo se najvažnijim dešavanjima o koji nas je obaveštavala jedna beogradska televizija. Kako to izgleda kada se na studiju B uključuje reporter sa lica mesta? Citiram. Počeo je popodnevni špic i upravo iza mene možete vidjeti kakvo je sranje na beogradskim ulicama. Kakvo je sranje! Realno čovjek je hteo reći stanje, a sve ovo nas je malo podsjetilo i na Zvezdanu, voditeljku vesti Prve televizije, kada je izveštavala o Šešeljevom stanju. Sve je njegovo stranje stabilno. Kad smo već kod Vojislava Šešelja, saga njegovih dvosmislica koje nastaju zbog toga što slovo R izgovara kao V ne prestaju. Jedna od njegovih novijih izjava dok je pričao o Gorancima. Citivam. Govanci su divan i pošten navod i zato niko ne sme da diva moje govance. Pa dobro, čovjek ne da mu se dira intima. Da se okrenemo mi malo našim estradnim zvezdama. Voditeljka televizije Pink, Ena Popov, ugostila je u emisiji neku misicu, koja je između ostalih imala i vrlo potresnu priču o tome kako je u jednom trenutku htjela da izvrši samoubistvo. Psiholog Ena odgovara, citiram. Ja sam čula da to nije bilo samo jednom. Koliko puta si ti pokušala da izvršiš samoubistvo do sada? Vrlo uskoro je nastavila, citiram. Evo, pozdravljajte neki košarkaši. Reci mi, bi bila ti nekad sa nekim košarkašem? Mislim, onako s pravim košarkašem, neki koji je visok 2 i nešto metara. I vrhunac na kraju emisije, citiram. Staviše mi... ne staviše mi, nego šta više mi. To sam htela. Niko ti nije poverovao. Da se osvrnemo na kratko na vikend emisije. Jedna situacija iz emisije Leje Kiš tokom gostovanja Milice Milše. Leja Kiš, citiram. Milice, želim ti puno sreće u daljem životu sa Žarkom. Milica odgovara. A hvala i ja tebi. Kada bi sve žene tako ladno delile muškarce, gde bi nama kraj bio? No, da ne maštamo mi previše, idemo na realnost i na naše vrlo realne vesti pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Nastup pevačice Romane zakupio jedan čovek samo za sebe. Romana iznenađena činjenicom da će imati publiku. Karameli tata zabranio da se oblači kao žena. Nakon višesatnog zasedanja Anabela odlučila da zbog budućeg muža ipak neće menjati veru. Ma koga ovo bre zanima? I od nas toliko. Posjetite nas na našem YouTube kanalu Antiretrospektiva, gde možete vidjeti sva naša nova i stara videoizdanja Retrospektive. Tamo vas čekamo, a sada i pozdravljamo. On Marcello i ja Enes.